Sonikov božićni juriš. Kad se Deda Mraz bude pojavio na televiziji, hoću li moći da mu kažem šta želim? Hoću li? Ho, srećan Božić! Srdačne čestitke svim mojim prijateljima. Teška srca, danas izlazim pred vas da vam najavim svoju penziju. Šta? Nemoj, Deda Mraze, to je veoma tužno. Nemojte biti tužni, ovo su vesele vesti. Ove godine ćemo imati najlepši Božić, jer će moje mesto zauzeti najbolja osoba na svetu. On je veseo, on je darežljiv, on je prava osoba za ovaj posao. Majke, očevi, dečaci i devojčice, ponosno vam predstavljam moju zamenu, vašeg i mog prijatelja Robomrazića. Ne njega! Ura za Robomrazića! 3 puta ura za njega! 4 puta ura! Robomraziću se moje klicanje najviše dopalo. Nije, moje klicanje je bilo veselije! Izem ti tvoje klicanje. Hvala, dragi prijatelji! Ponizno prihvatam ovu zasluženu čast od mog dobrog prijatelja Deda Mraza! Ura! Mi volimo Robomrazića! On je naš čovek! Ura! Obećavam da ću nastaviti Deda Mrazov posao u najboljoj tradiciji Božića. Ipak, možda ćete primetiti par sitnih promena. Majkama nije dozvoljeno da sede u Deda Mrazovom krilu. Sve majke moraju kupiti poklon za Robomrazića. U ovom delu radnje dozvoljen je ulaz samo deci. Zdravo! Ti si baš sladak, mališa. Šta ti planiraš da daš Robomraziću za Božić? Ja? Da dam tebi? Šta kažeš na nulu? Ovo je bez veze. Ne mogu da verujem da bi ti Deda Mraz ovo dozvolio. Pomoćniče Grebo! Da, vaše veselo božićanstvo. Okuj ovo da rište u moje fabrici robota i nauči ga božićnom duhu. Ne, stanice! U pomoć! Važi, Sali, ni reči više, dogovorili smo se bez poklona za Božić. Hajde, Reponja, moramo da požurimo. A gde idemo, Soniče? U Robotropolis da kupimo princezi Sal poklone. Ali upravo si rekao... Znam šta sam rekao, isto što i prošle godine. A onda mi je Sal kupila ovaj prsten. Lep prsten! Hvala. Šta znači ta šara na njemu? Ne znam, a ne zna ni Sal. Misterija! Volim misterije! Sal mi je dala tonu drugih stvari i osjećao sam se manjim od zrna graška. Sad sam napokon shvatio, Reponjo, kad princeza kaže bez poklona, to zapravo znači pune 2 radnje. Siguran si da želiš to da uradiš? Robotopolis je uvek opasan. Ne kao Sal. Ako opet ne odnesem poklone, uletet ćemo izleteti pre nego što Robotnikus opazi da smo tamo. Soniče, čekaj me! Srećan Božić, građani! Došli smo kod tebe srca ispunjenih duhom božićnih darivanja. Da, zato počni da nas daruješ. Molim vas, izgubio sam posao. Moja jedna žena je bolesna, morao sam da prodam nameštaj kako bi platio račune, kuća mi je prazna. Ništa lakše. Tako je, nema problema. Uzet ćemo tvoju kuću.
Ne shvatam. Ovo je 4. radnja za redom koja je prazna. Soniče, brzo dođi. Pa to je krađa. Odličan posao, momci, robote, a sada ćemo odneti ove poklone dobrom starom Robomraziću. Je li on to rekao, Robomrazić? Jeste. Nešto ovako čudno treba proveriti. Gospodine Soniče! Ne poznajem nikakvog gospodina Sonika, ali izgleda da ti je potrebna pomoć. Sve je užasno, Deda Mraz je otišao u penziju. U penziju? Da, i postavio Robomrazića na svoje mesto i Robomrazić me je poslao u fabriku robota i ja sam pobegao i njegovi roboti me jure i... Čuvaj! Kažeš da je Deda Mraz postavio Robomrazića na svoje mesto? Da, morate da pronađete Deda Mraza i kažete mu da je pogrešio. Naterajte ga da se vrati kako bismo imali pravi Božić. Da, baš ste zakasnili. Odveli smo Deda Mraza na mesto gde ga nikada nećete naći. Da, pre nekoliko dana. Pre nego što je dobri stari robotnik napravio ovog lažnog Deda Mraza koga ste već videli na televiziji. Moje mesto će zauzeti najbolja osoba na svetu, najbolja osoba na svetu, najbolja osoba na svetu. Srećni praznici, moji mali prijatelji. Zatvorili smo pravog Deda Mraza. A vi ćete dobiti ovo, srećan udarac. I srećnu novu godinu. Spljeskanu novu godinu. Stavite ovo u svoju božićnu čarapu. Moje čarape su brze. Spusti nas dole! Dole važi! Srećni praznici. Vreme je da predam svoje irvase i zauvek odložim crveno odelo. Đubretarska patrola, morat ćete odmah da očistite to đubre i platite kaznu od 10.000 robodolara. Ali nismo mi krivi. Da, bio je to onaj grozni jež. Stvarno? Grozan? Najviše mrzim grozne ježeve. Hvala, ovaj je veoma grozan. O, čujte, zaboravit ću na kaznu ako mi budete rekli gde je pravi Deda Mraz. Stvarno, baš ste zlatni. Da, zlatni. On je u ledenoj pećini. Da, 10 km južno od severnog pola. Hvala, momci. Kad se budete opet sakupili, uskočite u kantu za đubre. Bojim se da ćemo ovo morati da ispričamo o Robomraziću. Znaš šta, druže? Kao moj božićni poklon tebi prepuštam ti tu dužnost. Želim više dimljaka, više! Ali, doktore Robomraziću, već smo vam izgradili tuce dimljaka. Želim stotine, hiljade! Dovoljno da svaki građanin Robopolisa može da se spusti iz njih na vodnje veću i donese mi ogromne džakove s poklonima! Postarat ću se za to, doktore, postarat ću se odmah za to. Opasnost, opasnost! Bojim se da imamo problem, vaše srećno praznivčevstvo. Vi nesposobne budale! Hteo sam da vam pošaljem božićne čestitke, ali sad nećete ništa dobiti! Slušaj me, cmizdravi žaboliki robote!
Uzmi radio i javi straži koja čuva Deda Mraza da se spreme za napad! A vas dvojica glupane, penjite se tamo! Ovo je vaša šansa da mi isporučite najbolji božićni poklon! Ježa Sonika! Da smo bar stali, da odemo u WC, Soniče. Vojna patrola, ispred nas! To mora da je pećina u kojoj drži Deda Mraza. Baš su nas hladno dočekali. I postaje sve hladnije. Smiri se, Reponju, sredit ćemo mi te robote. Hteo sam samo da svratim i razbijem led. Svratite kad god poželite. Spremni? Pozor, sad! Deda Mraze, jesi li tu? To sam ja, Sonik. Sonik? Nikada nisam bio srećniji što te vidim. Celog života. I meni je drago što tebe vidim. Sada svet može da slavi pravi Božić. Nemamo mnogo vremena da utovarimo poklone. Sve, svaku lutku, svaku igračku, Robo Mrazić je ukrao sve. Baš kao što je ukrao sve poklon iz prodavnica. Robo Mrazić je jedina osoba koja će ove godine dobiti poklone. Sigurno možemo nešto da uradimo. Ne, Soniče, nema nade. Božić više niko neće slaviti. Robo Mrazić ga je uništio. Mislio sam da taj dan nikada neće doći. Nema Božića. Ostalo nam je još par sati. Mogu da odletim do Robo Mrazićevog dvorca, uzmem ukradene poklone i pomognem ti da ih isporučiš. Ovde se radi o milionima poklona koje treba uzeti, a zatim ih isporučiti. Ne bismo završili ni do 4. jula. Šta ćemo onda da radimo? Da, šta? Svih mu zvončića? Odakle ti taj prsten? Poklonila mi ga je princeze Sal za prošli Božić. Ovo će biti druga godina kako je ništa nisam poklonio za Božić. Za mnom, to može biti rešenje za sve. Ha? Otkrio sam ove stare piktograme dok su me robotikovi vojnici držali zatvorenog. Pogledajte ovo. Pogledajte, isti je kao šara na Sonikovom prstenu. Kogod ima taj prsten koji nosiš, može da otključa tajnu najveće brzine. Super brzine? Najneverovatnije brzine, ali kako bi zadobio tu moć, moraš savladati sve nemoguće izazove. Ne odugovlačimo više, bacimo se na posao, što treba da uradim? Prvo moraš da se popneš na vrh ledene čačkalice. Nema problema. Eno ga! Tvoj drugi izazov je da se spustiš daskom niz kalamiti greben. To je onaj jež. Ovoga puta je naš. Stvarno naš. Roboti! Ti si kriv za ovo. To je bila tvoja ideja. Ustani i pomozi mi da pronađem svoju glavu.
Mogao si da me upozoriš da se sklonim s puta. A ti si mogao da me upozoriš da je zamka blizu. Naravno. A čija je to bila ideja? Trebalo je da me upozoriš, trebalo je da me upozoriš. Oj, oj. Uspeo si u svemu. Dobio si najveću brzinu, supersoničnost i ekstremno ubrzanje, ali bojim se da je kasno da spasimo Božić. Ne, ostalo nam još par minuta. Srećan Božić meni! Srećan Božić meni! Sreća je uvek prijatnija ako se zasniva na bedi miliona drugih. Šta je sad ovo? Šta se desilo? To mora da je bio Sonic, gospodine, uzeo je sve poklone koje ste ukrali. Mrzim tog ježa, mrzim ga. Te pokvareno sitno biće tu podlu štetočinu tog... Hvala ti, Soniči, želim ti srećan Božić. Srećan Božić, Sal. Znam da smo rekli bez poklona, ali onaj koji si mi poklonila prošle godine zaista mi je dobro poslužio. I Mela. Neverovatno. Uspeo si. Vratio si Božić čitavom svetu. Pa... Zadivljen sam. Zaista sam zadivljen. Zapravo, mislim da je Deda Mraz robot bio u pravu. Vreme je da se povučem i predam tebi svoj posao. Meni? Wow! To je sjajno! Sada si ti Sonic Mraz. Sonic Mraz. Sonic Mraz. I želim vam svima srećan Božić. Dečko je u pravu. Ekstremno srećan Božić svake godine vašeg života.